Prva faza rekonstrukcije trga Patrijarha Pavla, koja obuhvata preko 3000 kvadrata, završena je danas, a radove je obišao gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Ostalo je da se u drugoj fazi uradi još oko 700 kvadrata, ali to nije moglo sada da se uradi zbog nerešenog pitanja odvođenja vode. To će se rešiti u narednih nekoliko dana i onda ćemo da uradimo drugu fazu. U drugoj fazi biće urađeno još oko 700 kvadrata, što do sada nije moglo da bude gotovo zbog nerešenog pitanja odvođenja vode. Gradonačelnik kaže da će sve to biti uređeno u narednih nekoliko dana i napominje da je veoma zadovoljan time što su radovi bili povereni niškoj firmi. Radovi su trajali nešto manje od 60 dana koliko je rok bio, znači praktično pre roka smo završili sve radove u ovoj prvoj fazi. Naravno, bilo je problema malo sa parkiranim vozilima koje su bila ovde pozicionirana pre nego što smo počeli s radovima. To nas je malo odmelo, inače dinamika radova je tek onako kako smo planirali i kao što vidite dali smo ovom trgu jedan mnogo lepši i atraktivni izgled nego što je bio. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić napomenuo je da se uporedo sa trgom Patrijarha Pavla finalni radovi odvijaju na još nekoliko lokacija u gradu. Cilj je stalna borba za lepši i uređeniji Niš, čemu će svakako doprineti brižni ophođenje samih sugrađana, koji, korigujući loše navike, mnogo mogu da urade po pitanju higijene niških ulica i trgova.